Poštovani građani Srbije, Srbija nije ni u kakvom ratu, niti će biti. Srbija će sačuvati mir, Srbija će sačuvati stabilnost. I molim vas, poštovani građani Srbije, nemojte da nasedate na trikove, provokacije i besmislice koje govore da nemamo dovoljno nafte, naftnih derivata, da proveravate skloništa, da neće biti dovoljno hrane. Biće dovoljno hrane, dovoljno benzina, dovoljno svega što nam je potrebno u budućnosti, jer odgovorna i ozbiljna srpska država za to se postarala. Dakle, nema potrebe da bilo gde žurite, nema potrebe da bilo šta tražite posebno. Ponašajte se normalno kao i svakog drugog dana, jer čuvat ćemo mir i gledat ćemo kako da srpska ekonomija ubrzano napreduje. Hvala vam na poštovanju i hvala vam na veri u srpsku državu. Živela Srbija!